Ljudi moji, kao što znate, danas ste sa Palestincom, Palestinčiće i Palestinkice moje. Danas radimo nešto sasvim najnovije. Danas ima aktivnih igrača u povratku, što se, brate, ne viđa svaki dan. Ne bilo kakvih najjačih na Balkanu. Se sastoji iz ovoga. 3-4 legende su trenutno u klanu aktivne. OZZ za IRT. I ptičica, tako. Ovako napisao sam post za YouTube da obavestimo prvo da se snima ovdje. Post evo ga, Đošla elektro, nema ništa od toga. Post pozdrav jedan za Nogiju, no parti, jedan za Smilejda, jedan za Ragel od Brok i za jedno skija, brate. Evo ga, znači danas radimo, brate, jedan, brate, odličan video, brate, koji može da se ugleda i drugi Balkanci, malo da se opuste sa klanovima. Ovako, čekaj da vidimo. Gledamo jedan najjači napad sad na Balkanu, 99%, znači lik uzo, sad ćemo vidjeti. Daću im prvo da rokaju mene ako smeju. Ovako, pozdrav za Luku, najjak sam. Ovako, sad ćemo da gledamo ovaj savršeni napad. Nije loše, vidjet ćemo kako će ovo da izdominira. Ja mislim da će da uzme opet 3 zvezdice, 99 da me ispoštuje. Ovo, kako se kaže već, bukvalno je danas opuštena situacija u klanu. Lele, obrisao se čat! Ljudi moji, obrisao se čat. Bukvalno ovo ne viđa se nigde. Bukvalno nema ništa. Trenutno, evo ga, Johnny. Bukvalno se obrisao čat od jednom Johnny. Jao Bože. Ne brate, nemoj to kaže. Znači, ovo još nisam vidio ovakav trik. Če da vidim ko je obrisao čat. Aha, okej, Ski, brate, genije. Svaka čast, bajo moj. Če da vidimo šta će da uradi sad lik u toku ovog napada. Dvoje sad posmatraju balonima, prosječan napad elektrozmajevima. Ali upiješ tako ne uzne 3. Neće 3, a karem ovo. Gledamo sad da vidimo. Dobro, 2 zvezdice. Ne daje mu više uopšte. Neće, brate. Valjda neće uspjeti 3. Već je upotrebio Guardiana. Bukvalno je ovo nešto najneverovatnije do sad što sam ikada vidio. Nikome još nije roko elektrozmajevima. Ovako, Valkirije. Dobro, to je to. Ja mislim da je otpisan lik. Ali opet, šta ko sad uzne 3, valjda neće. Jao, brate. Dobro, izvukao sam se nekako malo više. Ili nisam imao sreće. Imao sam sreće u stvari. Mnogo više sreće sam imao sad nego bilo ko igra do sada. Joj, sad sam gotov. Nisam. Evo ga. Dobro, ja mislim da će da upali. Ajde. Ja ne mogu da verujem. Jao, Bože, 3 zvezdice. Neću da gledam, ovo je užas. Ovo je užasan napad bio. Has left, he klan. Okej, svaka čast. Mora da mu ovo čestitam. Svaka čast, majstore. Sve si mi uzeo, brate, uzeo. Više sreće nego pameti ima, jao. Dobro, to bi bilo to što se tiče ovakvog napada, pa se čujemo do neke sljedećeg novog videa. Svi udrite taj like, subi, like, opet još jedno mora se dogurati. Ajde, pozdrav.